Da se film o narednom mom gostu snimi, zaista bi bio turbulentan. Njegov život je ni manje ni više nego apsolutno filmski. Dete je, kako kaže, ulice od 6. godine, toliko je uradio za muziku, toliko se je pisalo o njegovom životu, o njegovoj muzici i dan danas je tako. Uvek intrigira zašto je to tako, evo, pitaću ga zapravo, i to će biti prvo pitanje, Hasan Dudić u Grand magazinu. Dobar dan i dobrodošli i moje poštovanje. Bolje vas našao. Hvala na poziv. Pored, ajde, pričat ćemo o životu i svemu, ali ovo, u najavi što sam rekla, i dalje intrigirate. I dalje kada se ukuca na Google-u vaše ime i prezime, tu su naslovi, vrlo ste transparentni, vrlo imate šta da kažete i ne libite se da kažete istinu. Pa, ja volim da kažem istinu. Istina je deo života, prava istina. Ali za razliku od nekih ljudi koji vole da skrivaju istinu. Da. Vi ste rekli za film. Ja sam snimio jedan dokumentarni film i jedna druga televizija je to već ove nedelje nekoliko puta puštala i narod je oduševljen. Samo su imali par grešaka, naravno, voditeljka, nenamerno. Ali to nisam zamerio. Bitno da je narod prihvatio i ona je to odlično izmontirala i osmislili smo da je predivna emisija. Eto, nisam ni gledala, nažalost, to ću svakako učiniti. Ide na neki festival ovih dokumentarnih filmova. Odlično. Tako, nadam se dobrom uspehu. Kako je to bilo odrastati od 6. godine? U redu, vi ste imali roditelje i sve, ali, kako vi kažete, citiram vas, tako se zalomilo. Pa, naravno, tako je. Mi, deca posle rata, mi smo imali jedan život drugi, prirodniji, za razliku od ove deca. Mi smo se igrali kauboja, indijanaca, gledali te filmove. Onda bio je drugi način života, baš onaj prirodan i bez foliranja. Bilo je to lepo druženje, iskreno druženje. Majka ili baba ti namaže malo hleba, masti, paprike ili šećera gore, bilo šta koje je voleo slatko. I da ti trčiš s decom, po čitav dan uveče dođeš kući. A ja sam imao tako okruženje u toj ulici gde sam rođen, tako da imao sam šta i da naučim i dobro i loše. Da. I krenuo sam mlad u život i ne kajem se. Sve što se dogodilo, ja to sebi oprodavam i smatram da tako i treba da se živi, da se uči život i čitav život se uči. Ali ja sam postigao i previše. Gde sam rođen i u kakvoj okolini, mislim ja da sam... Kako je to bila tačno okolina kada kažete da ste postigli mnogo? Pa u toj okolini, u tom mojoj ulici, tu kogod je došao, bilo iz kojeg grada, mesta, države, dobro je došao. Ljudi su bili srdačni, sirotinja bili, ali nisu htjeli da ručaju da ti ne ponudi putnika, namernika. Ali ti su se ljudi bavili, na primjer, išli su u to vreme u Italiju po farmerice. Ako ne znaš, ti to mlada si. Mlada. Ja, to je bilo 60. godina. I bila je pomama ići u Italiju, donositi robu, pa one njihove, znate, one kao... Čamčići, oni znate, to su kao ukrasi u kući, pa lutke one, znate, devojčice kao, pa to na krevetu, pa oni na zidu, oni zidnjaci. Imalo je to svoju jednu lepu čar, ali muškarci su voleli i žene, farmerice, i u Trst svi su išli, cela ulica je švercao, to je bio Trst u Šabačkoj Mahali. I to je bilo baš top.
Je bio opasan tamo život? Je li bilo trenutaka možda kada su se roditelji brinuli za bezbednost svoje dece? I, mislim, danas, da se ne lažemo, mislim da je mnogo nebezbednije nego ranijih godina, ali ja to pa, da pitam. Sad ću se ja dovezati pa ću reći. Pa tu smo svi bili mi, to je sve 300-500 metara ulica, ajmo kilometar. Od početka Mahale do moje kuće, ja sam baš na kraju do automoto, ima jedno kilometar i 200, kilometar i pa. Dobro. Cela ulica. Ali tu samo dolazi narod, kao na pijaci, kao na vašar. I bilo je lepo to detinjstvo. Bilo je oko 6 kafana u ulici. Na svakom čošku kafana. Na ulazku, jedan čošak, drugi, treći, četiri. To je bilo u kafani po 5-6 pevačica. Uvek 2-3 konobarice. To je onda bilo tako. I deče da idu, omladina, muškarci u stvari, idu tamo da ima konobarica. Ne bili kao našao devojku. To su bila nekad malo i čudna vremena, a i simpatična. Ja se rado toga svega sećam i ne bežim od toga. I kad bi se rodio, voleo bi opet kroz to da prođem. Koju grešku ste najskuplje platili u životu? Pa, ako ćemo iskreno, što sam imao težak život i borio sam se i stvarno sam se namučio. I u Beogradu, i u Sarajevu, i gde god sam bio kao dete, gorak hlebac sam jeo. Radio po dobrim lokalima, ali to su bila malo vremena komunistička i onda sam čekao onu platu da dobijem. Ne znaš šta pre da platiš stan, da li će ti ostati šta da imaš da se prehraniš. Bile su baš muke velike, ali posle toga došla je radost. Ja nisam ko ovi pevači što su na grandu. Dođu sve im obezbeđeno i naučio... Mislite da im je mnogo lakše? Kako nije naučio 5 pesama, ste vidjeli sad čitaju s telefona i pevaju. A melodiju promašu mesto za Novi Sad, oni odu za ovu, kak se zove, za Topolu. Družili ste se i sarađivali ste sa zaista najvećim zvezdama. I tokom tog nekog perioda života, je li postoje neko ko vas je posebno razočarao? Od kolega? Pa ima ih, ali ne bi da ih spominjem. Jer nisu dostojni. To njima na čast. Ja, na primjer, uvek se rado sećam mog početka u gradskom podrumu u Beogradu. To je bila kafana gde je prvi puta borbe, znate, dom sindikata. E, pa dole one prostorije, ako znate, tu je bila ulazna vrata i dole, to dole kafana, kao 50 ovakih ovih. To je 1000 i nešto mjesta bilo. Tu je peo Kvaka, Boras Pužić Kvaka, Toma Zdravković, Nenad Jovanović, sve pokojni. Selimo Ževčevski, Đorđe, on je umro, Selimo, Keti je živa. I ja, bilo nas je u orkestru preko 15. 9 muzičara i 6-7 pevača. A sam imao čas da pevam sa Tomom, Kvakom, baš i imao sam šta da naučim. Da, jasno. I ja sam u Sarajevu bio jako dobar sa Safetom Isovićem, Zajmom Imamovićem, Himzom Polovinom, Marcelom Tomo Elitom. Išli smo i na koncerte i radili. Onda u Beogradu sa svom estradom beogradskom, čak sam bio i pod ugovorom kod Mumina i ja i Zlata. Tako da sam prošao i Trnje, preko Trnja do Visina i nazad. I nazad. Da. Je li istina ono što kažu, teško je popeti se, tako metaforično da kažem, i da treba, a lako se. Ali ja nisam imao taj problem. Nikad ja nisam bio opterećen za slavom. Ja kad sam bio najpopularniji, zivkaju me
na turneje, ma kakvi ja, ništa. Ja se družim sa mojim drugarima, bokserima, Vujkovićem, Puzovićem, Simićem. To su svetski bokseri, evropski šampioni, svetski olimpijci. Ja sam najviše voleo s njima. Oni su mi dan danas najbolji drugovi. Svi sportisti naši, ovoj bokseri. A kada se neko, da li pričaju mi, kada se recimo Lepa Brena pojavila i Slatki greh, naravno. Sećam se kod je juče bilo, nalazio sam ih i u Zrenjaninu i u Tašu. Je li istina da su svi baš pričali o tome, da su dolazili i vaše kolege zapravo, da vide šta se to dešava i ko je? Pa nije baš tako bilo, malo ljudi uveličava, ja se sećam, ja imam odlično mišljenje i baš volim Brenu kao čoveka i njenu porodicu i njen muž je predivan čovek i deca, nek su živa i zdrava. Imali su i oni teški početaka. Sećam se ja i u Kikindi, Zrenjaninu, gde sam ih viđao, u Brčkom. Sve to nije baš tako bilo, ali su oni bili vredni, radili. Znam kad su došli na taš Majdan. Ja sam tad boksao u Crvenoj zvezdi. Posle treninga odemo u Šule Radovanović, Radosavljević, Laki, kako se zove, to društvo moje. I mi sednemo uvek s treninga na palačinki. I sedimo, ono, Buden, sala. Dobro, to su bili tek početci, ali posle su oni, kad se malo pročilo, napravili bum. I ja znam da je Brena najveći, sećam se, uspeh napravila hit parada. Ja sve govorim najistinitije kako je bilo. A verujem, iako bude gledala Brena, da će da kaže da je tako. U Šapcu je bila hit parada. Dobro. I pevali smo mi i sad od jedan put najaviše Brenu i Čačak, Čačak. I kad su izašli, na 3-4, Čačak, Čačak, cela sala napravi se haos. Ludnica, ludnica, majka. I tako je to ta pesma. Meni se čini da je ponovila 2-3 puta. I sad kada uporedimo taj uspeh i sada vi sa vašim iskustvom i prosto životnom mudrošću, kako komentarišete ovo što je Aleksandra Prijović zaista je napunila tolike arene u Beogradu, u Hrvatskoj rasprodala 4-5, više ne mogu da, mislim da je 5 zapravo isto. I kako komentarišete, pre svega me to zanima, što pojedini hrvatski pevači to... On je svojeg priča za sebe, sad ću vam na jedan lep način to razložiti. Ja ne znam, sam toliko srećan za nju, nisam je dugo video. Kao da je moja čerka. Toliko sam za njen uspeh, a ona to zna. I Šaban, moj brat pokojni, i ja smo je baš podržavali najviše. A toliko sam srećan. Pa ja sam, verujte da su mi suze, čitam i ne mogu da je, toliko sam srećan bio, kaže, ovde tri arene. Žao me je što nisam, imao sam problema, nosio sam holter, kako sam došao s mora, dobijem ponov po treći, pa vi znate. Da, čuli smo se već nekoliko puta za gostovanje. Ja sam toliko srećan, ali ja sam odmah rekao čim je ona počela peva. Ova devojka je najbolji ženski vokal. Ona je naslednica Vide Pavlović. Čak i modernije peva. Ona može da peva i zabavnjake i tu muziku moderniju. I tako je i bilo. A kako komentarišete sada ovo? Mi obe ručke dočekamo sve hrvatske izvođače. Ja sam uvek to govorio, znaju ljudi da ja nemam dlake na jeziku. Pa ja sam rekao davno da oni i Sarajlije su pre bile okej. Ali niko, pogotovo Hrvati, ja ne mrzim nikoga. Ja sam kosmopolit. Ja volim sve ljude, dobre bolje. Ali nikad, oni kad sam ja bio najpopularniji u zemlji u to vreme, oni nisu, ja sam snimao za Jugoton, za Suzi, zagrebački. Jedan moj spot je išao
Jedini sam ja, ja nisam taj spot vidio. Mnogo lep spot je bio. Zvala se pesma Ja sam čovjek bez adrese. Kao ja ulazim u neki voz, vlak, što kažu oni, i ja ulazim pa kao stigao sam na drugu pa izlazim. To je jedini narodnjak bio u to vreme, 80. godine, da su oni pustili na njihovu televiziju. A da koncerte kad smo imali, ali to dolaze naš narod iz Bosne. Svi koji rade u Zagrebu, oni su punili kad ja pravim... Je li vama bilo očekivano da će oni reagovati na ovoliko koncerata? Ovaj muzičari, ovaj pevači njihovi, pa to su najgori ljudi. Ja sam, na primjer, veliki drug bio sa Mišom Kovačom, Duškom Lokinom. Moj najbolji drug, ako gleda, voleo bi da gleda Duško Šarac, čuveni kompozitor i urednik Suzije Jugotona. To je jedan predivan. Skoro sam doznao da je živi i srce mi je voliko. Jedan predivan čovjek. Ova nova generacija njihova, ono pre smo se i družili, i Fosili, išli smo zajedno na turneje svi, lica s naslovnih strana, ba smo se ono družili i poštovali. Ali ovi, odmah oni nas nazivaju cajke, nisu dali da pevam ni Miroslav Ilić, ni ovaj, to je sramota. Sramota. Sramota je ovo što rade Aleksandri. Oni što rade to, to je njihova nemoć. A kad dođu u Beograd, Beograd sve dočekuje obe ručke. I tu sam stvarno, kako mi njih dočekamo, trebali bi oni nas. Tako je. Ne mora mene, ja sam penzioner, ali sam srcem koji još uvek voli. Penzioner bez nacionalne penzije. Ma da. Bolna tema. Ma nije. Nije više. Ma nikad nije ni bila, samo me nepravda muči. Iako ceo svet, naš narod je mnogo i bezobrazan. I nevaspitan. Naprimjer, konkurs s 1. novembra do 1. decembra za Ministarstvo kulture. I ja sam konkurisao, jer smatram da imam sve uslove. I danas sam sedeo sa mojim velikim prijateljom koji me znao od velikog Žika, on je glavni za ove, kako se zove, za kulturu, za sve živo. I pričali smo o svemu. Čovjek se kaže, je li moguće da su... Čim pričam o tome, ja se izgubim. Vidite da odmah mi... Nećete verovati, ja sam dva put konkurisao. I šta vam kažu? I oni... Nigde nije pisalo da sam ja aplicirao. Nigde nema. I ja sam čak počeo neke ljude da grdim, da imam pogrešno mišljenje. Oni ljudi to nisu ni videli, ni... To je odmah neko sklonio. I ja sam tražio, ja sam predsjednik Centra za ljudska prava i nacionalne manjine Srbije. U sklopu centra ja sam otvorio i bokserski klub i da decu spašavam. Verujte, preko 200 dece je prošlo kroz moje ruke. Opismenjavam ih, učim ih lepom ponašanju. Napravio sam ih ljude da budu dobri sportisti. Evo, preksino smo bili dani sporta opština Palilula. I bili smo, demonstrirali. Onda bilo preko 3000 dece i onda dođu pa probaju. Bravo, svaka čast. I verujte meni, škola na Ledinama svaka 3 mjeseca traži podršku, jer sam tamo trenirao, jer tamo najviše manjina ima. Znači nisu, samo da se držimo ove teme za nacionalnu penziju. Da, a otišao sam na ovu temu, jer me to povuče, to je... Razumem. Pod istom tačkom ja to vodim. Nacionalnu penziju sad ponovo treba da predam i ja sam tražio prijem i oni su mene primili. I ja sam hteo 15 minuta, ostao sam 2 sata. Kada je državni sekretar, gospodin Ivanović, kada je video i ono celo njihovo, bilo i oko 7, oni se, kada sam ja izneo, šta ja radim, šta za ovih
10 godina, šta sam učinio. Oni su oduševljeni. I čak su mi rekli da će mi sad, što sam trebao da organizujem 9. susrete savremenog stvaralaštva svih nacionalnih manjina, i da će pomoći. Međutim, neka je, ne znam šta, i nije ni nešto bitno. Nešto se dešava, da, nadam se da ćete to rešiti. Mediji su pokušali da naprave takozvani rat između vas i Saše Popovića. Ma kakav, da je vama šta, nešto... Čovjek. Vi ste onda dali izjavu kod kolege mog Miloša Anđelkovića tako na Kurir televiziji i rekli ste da vama ništa Saša Popović nije dužan. O čemu se zapravo to radi? Ma nema, kakve, šta imam Saša Popović. Ste navili da vas je naš direktor Šljivić i pozvao i rekao za autorska prava, govorimo o tom. Ma da, ma nije, ma kakav, šta. Ništa vam ne duguje, Saša. Nema, zašto bi... Nego to je druga priča. Ovo YouTube, da. To je, ja sam bio kod onog Mila Basa. Njemu je malo i Božija kiša. To je čovjek gladan i umreće gladan. Baksuz. To je čovjek, ja to narodski govorim, izražavam se. Ja ne mogu da verujem da takav čovjek može da bude. Ja sam bez čitanja potpisao, on je osnovao da će on da štiti mene i kolege. Ja sam prvi potpisao. Vidite, mene zna kako me u Šapcu zovu Miki. Vidim, Miki neće ni da pročita. Pa rekao, Bože moj, drugovi smo 35-40 godina. Pa ti, pa štitiš i mene, pa mi smo radili zajedno. Prve tezge, kad je došao u Beograd sa mnom imao. I on meni 5 godina prebijenog dinara. 12.000 dinara mi dao. Ja izašao iz bolnice, nemam za lekove. Tako se nagodi. Danas imaš punu kesu para. Ja sam tako naviko i ne želim. Meni je lepo uvek. I kad imam i kad nemam. On kaže, što bi ja tebi dao? Kao uplatit ću ti. Pa rekao, prevario si me, čoveče. Nemoj me terati da napravim svašta. Mislim, eto, zbog toga. I onda su ovi neki povezali, neki ovi žuta štampa. Ja sam spomenuo kakav Saša Popović. Saša čovjek je isprvan. On ne drži taj YouTube, kako se zove, i ne znam. Ja sam nagrađen. Meni niko ništa ne uplaćuje. Tek sad jedan dečko je uzeo iz Austrije da vodi. I onda da to regulišite. I nešto će da bude kao eto. Na koju pesmu, ako možete, jedno je za sam kraj razgovora, a verujem da je to teško pitanje, zapravo ne teško, nego nezahvalno, na koju pesmu ste najponosniji koju ste vi radili? Pa vidite, neću da kažem ko ovi pesmu i decu da poredim. Svaka pesma kao dete. Ma to mislim ko je rekao taj... Ali svi govore. Ma to su, to nisu ljudi, vanzemaljci. Pesma je pesma. Ona izlazi iz srca. Iz duše. Ali ponosan sam skoro na sve moje pesme. A koja vas rasplače i dan danas? Pa dobro, kad vreme učini svoje, pa ljubavi dođe kraj. Pa voli mi došlo vreme i daje me snaga. Boga mi... Češće sada plačete nego ranije? Pa ne, ja sam uvijek bio emotivac. Ja sam emotivac pravi i lak na suzi, ali iskrenoj suzi. Nisam... kao što ima ljudi i žena, plače na bombu, što rekli u Šapcu, oj moji, na foru, znaš, ili na duminu. Ja sam čovjek satkan od pravog materijala, od pravih ljudi sam slušao i učio. Ja kad nešto hoću da slažem, na jedan se, ja pocrvenim odmah i ba, počnem da mucam i... I ne slažete. Pa ne, pa šta da lažem? Samo laže sebe. Istina. Ja mogu sada pričam, ja sam najlepši, imam zelene oči, plav, visok, metar i žile, šta imam da foliram? Mislim, ljudi su... E, da sad čujete šta sve pričaju. Naslušao sam se i nagledao ovih zadnjih godina svašta, ali... Šta mogu da poželim? Da svima bude dobro, jer život je jedan, ali ne mora da bude bedan. Treba svako da poštije, jer smo mi, ja stalno to ponavljam, mi smo svi gosti na ovom svetu. I treba da se poštujemo i volimo. Izumire ono poštovanje i druženje, više
Ja, na primjer, sam se uvideo da ovih zadnjih godina, pogotovo posle korone, nema 60 pa i 70% ljudi koji sam poznao u gradu. Tako je. Nažalost. Nažalost. Dođite nam opet. Ja bih jako volala da nastavim ovaj razgovor i sigurna sam da toliko toga još ima da se kaže u vezi sa vašim životom, karijerom i da i vi prokomentarišete kao što smo i sada prokomentarisali velike uspehe Aleksandre Prijović. Pa se radujem ponovno. Neka je sa srećom i Bože zdravlje da stalno puni. Istina. I ona je jedna plemenita devojka i divna. Zaslužila je. Od Boga zdravlje i sreća. Samo ono što ste prvu reč rekli, šta sam najviše razočaran, što sam uvek u životu pogrešne žene želio, to me proganja. I dalje? Pa da. Odluka ili žene? Pa, ta pogrešna odluka, što sam najveće greške pravio, što sam ženio, pogrešne osobe. I sad u ovim godinom, ko će mene ovakvog lepog čoveka. Nemojte tako, nemojte tako. A možda se nađe neka baba bar do 1,40 i 1,2, valjda. Kažu da ljubav, kada se najmanje nadamo, ona dođe. Pa bit će. Biće, biće. Ja se nadam. U nadanju živi se i mre. Hvala vam najviše. Hvala vam puno i baš mi je prijatno bilo. Takođe, takođe slušamo, režija će nešto pustiti od vas. Hvala najviše, Hasane. Hvala.